Ta serija je, naravno, nije se oslanjala na Valmikijevu Ramajanu, nego na jednu iz 16. veka, vrlo popularnu, na Hindiju, Tulsidasovu Ramajanu, koja ima taj srećni kraj, mada su posle na kraju dodali tu jednu epizodu gde ona sita odlazi i tako dalje. Ono što je možda problematično, i to su bile su diskusije na tu temu, što je televizijska verzija na neki način učinila, okoštala jednu, prosto je, razumete, postavila kao normativnu da je to prava Ramajana. A vi imate 300 Ramajana, vi imate jako puno verzija i sad ova koja je na televiziji odjednom postaje prava. Znamo da u epskoj književnosti nema tu, mislim, može da bude neki izvorni tekst, ali sve su one prave u kontekstu onom u kom se izvode.